Stigli smo i do naše teme jutra. Nađa Higl odriče se priznanja grada Pančeva, razočarana što ne može da otvori svoju školu plivanja u rodnom gradu. Svetska prvakinja na 200 metara iz Rima 2009. godine tu odluku najavila je na svom blogu, što je izazvalo veliki odjek u javnosti. Nekada odbornica DS-a, sada samostalna odbornica u Skupštini grada Pančeva, za sebe je jednom prilikom rekla da je u vodama politike ispala čist neplivač. Zašto misli da u Pančevu nema mesta za nju? Nađa Higl, gošće Novog dana. Dobrodošli u novi dan. Vaš blog je mesto gde delite, kako da kažem, i nekakve sportske savete, roditeljske, životne, pa i ova da ćete se odreći priznanja. Zbog čega? Hajde da krenemo od toga. Jeste. Pa prvenstveno na blogu pišem prosto neki pogled iz svog života da kroz neke moje male korake nekim ljudima njihovi koraci ne izgledaju toliko veliki i nedostižni. Što se tiče Pančeva i ove, da kažem, nagrade, odnosno priznanja počasni građanin Pančeva, ja smatram da je besmisleno da je zadržim zato što nikada nisam imala priliku da se zaposlim u svom gradu, a sada nemam priliku ni da zbog nekog svog razmišljanja, koje je suprotno nečijem razmišljanju, da otvorim i svoju školicu plivanja. Mislim da ima mnogo toga da pružim i ja i moj brat. Verujem da možemo da napravimo i nove šampione, ako ništa drugo, makar da deca budu zdrava, jer plivanje je sport kroz koji može mnogo toga da se nauči i životno i da kažemo ovako zdravstveno. Sada vas pitam vezano za nagradu počasni građanin. Dobili smo informaciju iz uprave grada Pančeva i od gradonačelnika da to zapravo nije nagrada počasnog građanina, nego novembarska nagrada koja se dodeljuje na dan grada Pančeva kada ste osvojili svetsku medalju za zasluge u sportu, jer počasni građanin kao ne može da dobije neko ko nije iz Pančeva. Ja sam rođena u Pančevu i živim u Pančevu, tako da smo i brat i ja dobili tu titulu počasni građanin Pančeva, a novembarska nagrada je nešto sasvim drugo. Kada ste dobili? Ovo je bilo 2009. Ili tako kada ste se... Sve nagrade su bile dobijene nakon Rima. Ne znam tačno koja je godina u pitanju. Ja mislim da je sve bilo 2009. godine. Tada sam dobila i novembarsku nagradu za svoje zasluge, kao i titulu, odnosno priznanje počasni građanin Pančeva. Kako izgleda, da kažem, to kada je neko počasni građanin Pančeva u, mislim, materijalnom obliku? Pa ne bih znala reći. Ne bih znala reći, obzirom da stvarno non-stop imam borbu sa vetrenjačama i uvek za nešto zaista moramo da molimo. Ali zašto kaže gradonačelnik da niste počasni građanin Pančeva, da je to recimo Kiril Kravčenko, da to može biti samo neko ko je nešto doneo i uložio u grad, infrastrukturno napravio park? Zašto onda? Pa ne znam, to morate njega da pitate. Postoji prosto na svakoj skupštini grada, ne na svakoj, tu pred kraj godine se bira ko je za tu godinu počasni građanin Pančeva, tako da ja sam dobila to priznanje i moj brat, a on može samo da tvrdi da to nismo dobili. Je li to samo reč ili je to u formalnom obliku da je napisano, hoću da vas pitam? Ja zaista ne znam. Ja sam te godine bila toliko u treninzima, na pripremama, sve nagrade i priznanja su primali moji roditelji, jer ja sam se potpuno bazirala na rezultate i na svetske kupove koji su krajem godine bili i na kojima sam osvajala zlatna odličija. Tako da se nisam bazirala tim priznanjima, ali zaista ne želim da neko priča da sam ja počasni građanin Pančeva ako zaista nemam priliku da nešto uradim za decu našeg grada. E sad, gde je nastao problem? Joj, pa ne znam. U principu svi klubovi imaju prava na neka sredstva iz budžeta i prosto nama se nije stvorila ta prilika da za školicu plivanja dobijemo sredstva iz budžeta. A dobijali ste ih ranije? Dobijali smo ih ranije za... Pa, to je malo duža priča. Pred Rim jako je teška bila komunikacija sa isto vladajućom strankom tada, nakon toga opet sa vladajućom strankom sada. Uvek je neko ko ima suprotno mišljenje i stav nije dobrodošao i teško se izbori, da kažem, sa nečijim stavovima. Hajde da krenemo od 2009. odnosno kada je osnovan klub Tamiš, ili tako, koji je osnovala vaša porodica? Nije 2009. osnovano je, ja mislim, 2006. ili 2007.
Tada je osnovan plivački klub Tamiš i mi smo od 2006-2007. do 2009. trenirali svuda, samo najmanje u Pančevu i to su nam ustupali neke dobri ljudi svoje termine gde smo mogli da plivamo. A šta je sa sredstvima koje ste dobili za klub? U tom periodu smo dobijali toliko mala sredstva da to nije moglo da pokrije odlazak na takmičenja koje sam ja morala da idem. U principu mi smo bili čak izbacivani sa bazena Pančevačkog gde sam ja trenirala pre toga 10 godina. I to mi je bio onako najveći poraz. Međutim, ja sam na sve to zaboravila kada je bio doček 2009. Zato što vas pitam za podatak da je od 2009. do danas plivački klub Tamiš, je li tako, čiji je osnivač porodica Higel, od grada dobio 21 milion dinara subvencija za rad, plus subvencije za termine korišćenja bazena. I da su te subvencije trajale do 2017. godine. To niko ne osporava. Ja sam nakon 2009. kada sam osvojila zlato, dobila, da kažem, podršku svojim uspehom i svojom medaljom. Prosto, verovatno, bilo sramota da se ne uloži u jedan talenat i u, da kažem, svetskog prvaka i onda smo dobijali godišnje sredstva koje su bila neophodna za pripreme i takmičenja pa i za opremu. Međutim, evo sada kada sam prestala da treniram i kada želim da uložim u nešto što bi gradu donelo dobro, ne bih ja imala neke velike koristi od toga, ali ne nalazim na razumevanje gradskih čelnika. Je li klub Tamiš radi? Da li ima ljudi koji treniraju tamo, dece? Više nema. Dobro. Više nema i zbog toga smo rešili da otvorimo školu plivanja kako bi pozvali svu decu grada Pančeva da vežbaju sa najboljim. Kao grad Pančevo ima otvoren konkurs, pretpostavljam, za subve? Jeste, mi smo konkurisali. Konkurisali ste. I šta se dogodilo? Ništa. Evo, pre ne znam koliko meseci smo mi predali ceo projekat. Imali smo obećanje i gradonačelnika, međutim, to se posle nekako zakočilo. Vas pitam zato što je do 1. oktobra bio otvoren taj konkurs za određena sredstva. Da li ste tražili više sredstava nego što su mogli da vam ponude ili ne? Da li ste imali nekakve usmene razgovore i nešto? Imali smo usmene razgovore i imali smo neki, da kažem, dogovor. Koliko možemo da zahtevamo, toliko smo i zahtevali. I prosto nakon toga je bilo, da kažemo, zaustavljeno sve. Koliko ste zahtevali? Da li je to više od onog što grad može da ponudi? Ne, nije. Nije. Zato što mislim da svako ko živi u gradu Pančevu zna koliko se izdvaja za sport i koliko klubovi dobijaju. Mislim da to za grad nije uopšte velika cifra. A koliko je to, ako smemo da pitam? Pa ne želim baš o ciframa da pričam na televiziji. Dobro. A nije reč o 30 miliona dinara, nije? Ne, ne. 30 miliona? Ne, pa to je više od polovine budžeta za sport, tako da to ja mislim da jedna osoba ni ne može da dobije. Dobro, kažite mi, pitam vas zato što su to informacije koje smo dobili iz uprave grada, prosto hoćemo da razjasnimo čitavu situaciju. Dakle, a šta su uslovi grada, a šta su vaši uslovi kada je reč o otvaranju škole? Moji uslovi? Pa ništa, samo sredstva kako bih ja mogla da obezbedim deci potrebnu, da kažem, opremu, u smislu dasaka, u smislu plovaka, u smislu peraja, lopatice i tako dalje. Znači da njima mogu da načinim trening zanimljiv i da treniraju kako treba. Naravno, termini se neki i plaćaju, pa bi trebalo i za to izdvojiti novac. Treba izdvojiti i za trenere, pošto bit će, ja se nadam, dosta deci, neće moći samo jedna osoba da se, da kažem, posveti velikom broju dece. Opet bi trebalo da bude posvećenost u nekim malim grupama i da deca prosto imaju tu neku komunikaciju sa svojim trenerom i da im se posveti kao i u vrtiću. Znači, kada je jedna osoba na 10 dece, ima rezultata. Kada je jedna osoba na 20 dece, onda su već rezultati manje vidljivi. I prosto to su neke osnovne, čak su zahtevi veoma skromni za grad Pančevo i za budžet koji ima, pogotovo za sport. I mislim da prosto nema tu uopšte materijala za neko nerazumevanje. Jeste imali, imate neki podatak koliko bi se možda dece prijavilo? Kolika je zainteresovana za školu plivanja? Pa izuzetno je velika zainteresovana za školu plivanja jer mene ljudi na ulici zaustavljaju i pitaju me kada ćemo mi početi sa nekom školom plivanja jer bi voleli da ih
ja ili moj brat učimo da plivaju. Da li onda ocenjujete da je reč o političkom nerazumevanju ili kako biste to ocenili? Pa ne znam, ne bih da bilo šta namećem, ali prosto ako neko ima suprotno mišljenje, ne bi trebalo da bude šikanira. Na vašem blogu sam pročitala u tekstu plivanje u političkom blatu kao neko ko je bio odbornica Demokratske stranke i sada samostalna odbornica. Zašto tako nešto izjavljujete? U kom smislu? U kom smislu? Da li ipak nešto može da se promeni kada ste već stigli dotle, kada ste već ušli u politiku? Veoma je teško, obzirom da većina donosi uvek, da kažemo, neke odluke i odbacuje odluke koje možete da predstavite, onda potpuno je besmisleno predstavljanje naroda na jednoj takvoj skupštini. Ali ja, kako sam rekla, ja svojim ponašanjem, smernim ponašanjem, mislim da sam vaspitana lepo, trudim se da nikome namerno ne načinim nikakvu nepravdu. Ako je to i učinjeno, to je nesvesno i uvek se izvinim za to. I mislim da na taj način ja mogu najbolje da predstavljam svoje građane. Kako ste kao odbornica, kakav ste odnos imali u Skupštini grada? Pa nisam imala nikakav odnos. Nisam imala nikakav odnos jer mi smo bili, da kažem, opozicija. Nakon toga kada sam ja postala samostalni odbornik, prestala sam zbog zdravstvenog stanja da odlazim. Jer prosto meni stres ne treba i ne bih smela da se izlažem stresnim situacijama. Ali trudim se eto da na svom blogu makar na neki način približim ljudima neko svoje razmišljanje i cenim svakoga ko misli drugačije od mene i ko pristupa životu drugačije od mene i volim i da ulazim u neku konstruktivnu raspravu i prosto da na fin i kulturan način razmenimo mišljenje, pa možda me čak neko i ubedi da grešimo. Citirat ću jedan deo iz bloga, to je da naivno sam ušla u sve to jer pojedinac ne može da promeni ništa. Shvatila sam da kada je politika u pitanju, ja sam doslovce neplivač, možda sam svetska prvakinja u plivanju, ali na ovom terenu sam se udavila čim sam uskočila. Jeste. Jeste, pa ja sam ušla sa jednim ciljem, a to je da niko na svojoj koži ne oseti ono što sam ja u toku svoje karijere osetila, a to je izbacivanje iz bazena i nepravda i bukvalno ono što ne bi smelo jednom sportisti da se događa, da dođe na bazena, a oni da ga isprazne ili da dođe na bazena, a ono da je voda ledena. Znači, to je bio neki moj primarni cilj. Međutim, kada sam ja videla da ja u tom blatu ne mogu nešto mnogo da proplivam, niti da neko svoje mišljenje iskažem, niti da se izborim za nešto kao pojedinac, shvatila sam da je bolje da se povuču. Koliko su se stvari promenile 2009. kada ste doneli medalju? To je prosto opšte i uvreženo mišljenje da javnost, odnosno svi vole da se okite medaljama sportista. Koliko su se tada stvari promenile? Vi ste i dobili ipak i stan na korišćenje i određen novac i osnovali svoj klub, ajde i pre toga. Koliko su se stvari promenile? Pa promenile su se u tom smislu da je više bilo ljude sramota da prosto mogu da kažu ne jednom rezultatu. Imala sam rezultat iza sebe i zbog toga smo i dobijali sredstva iz budžeta i nailazili na razumevanje sa čelnicima tada u gradu. Međutim, kako sam i napisala u tekstu, da je uspeh svačija, neuspeh je samo tvoj, mi smo kroz najteže trenutke kao porodica sami prolazili i zato i roditelji imaju najviše prava da moj neuspeh osporavaju. Hoću i da vas pitam to, rekli ste mi da ovaj klub, plivački klub Tamiš ne radi, je li tako? A da su opet da su nam u gradu rekli da tvrde dakle da je taj poslovni prostor koji koristi PK Tamiš subvencionisan iz gradskog budžeta kao neprofitan, a u stvari se koristi za ugostiteljske svrhe. Jeste, pa poznato je da u Pančevu mnogi klubovi, odnosno većina klubova ima svoje, da kažem, lokale u kojima obavlja neke uslužne delatnosti, tako da
ja i kada sam tražila ovde, da kažem, neke ustupke, to nisu neke velike ustupci, znači da se otvori škola plivanja, ja nisam tražila ništa što druge klubovi nemaju. Aha, a to je da imaju tu nekakve lokale? Jeste. Ali kako sad to da, kako da to shvatimo, ako se nešto daje nekakav novac za neke neprofitne, kako sad to su sad lokali koji ostvaruju profit, kako to da protumačimo? Pa jeste, ali u Pančevu retko koji lokal može da ostvari profit zbog blizine Beograda, tako da to nisu uopšte neka velika primanja, niti velike cifre i to ne može da vodi jedan klub uopšte. Dobro, kakvi su generalno uslovi treniranja u Pančevu ili evo kao iz perspektive bivšeg svetskog prvaka, kako ocenjujete? Pa ja mogu da kažem da je Pančevo sportski grad. Imamo izuzetne sportiste i imamo, da kažem, naspram ostalih gradova imamo i solidne uslove. Imali smo zatvoreni bazen koji je 25 metara, međutim svojim zalaganjem sam uspela i da, kažem, da obezbedim i tu balonku iz pokrajinskog budžeta gde bi se otvoreni bazen zatvorio tokom zime i gde bi mogli naši plivači da treniraju i spremaju se za velika takmičenja. Jer ne možete se pripremati u 25-metarskom bazenu, a da plivate trke u 50-metarskom. Tako da, opet, mislim da imamo izuzetne uslove, da imamo izuzetan sportski duh. Jer iz Pančeva su izronili mnoge sportisti, imamo mnoge svetske prvake, imamo i sada sportiste koji nas predstavljaju u najboljem svetlu i prosto grehota je da im se ne omogući nešto najbolje. Hoćete insistirati kao odbornica u Skupštini o tome, prosto kako će biti dalje vaša politička karijera, odnosno politički angažman? Moj politički angažman će biti putem moga bloga. Najviše tu ću se zalagati i tu ću prenositi čak i razmišljanje mnoge vrhunskih trenera iz Srbije, vrhunskih sportista, gde će na svoj način približiti narodu ono kroz šta oni prolaze u toku treniranja. Mislim da se to mnogo zapostavlja, jer svi misle da ti uđeš, izbućkaš i onda izađeš kao svetski prvak, ali to nije istina, jer ja sam u 5 ujutru ulazila u bazen, imala, ne znam, 8-časovno radno vreme na bazenu, bukvalno nisam izlazila iz vode dok ne završim trening kako treba i ostavljala celu sebe u toj vodi. Tako da želim da narodu približim da nije sport samo uskočiš, osvojiš medalju i dobiješ nešto, nego to su godine i godine rada, truda, zalaganja i prosto ti to na kraju zaradiš. Ne dobiješ, nego zaradiš. Da se vratimo na temu sa početka, kako bi sad izgledalo to vraćanje počasne nagrade? Pa ja sam to u tekstu navela da prosto se odričem ja kao ja sad. Da li to treba nešto da se potpiše ili ne, ja zaista potpisat ću ako treba nešto da se potpiše. Nije mi nikakav problem. Meni je žao samo zbog građana. Hoću da vas pitam da li vas je neko kontaktirao povodom toga? Nije, niko me nije kontaktirao i odavno ja nisam bitan faktor u svome gradu. Zašto je to tako? Pa ne znam, to morate njih da pitate. Da li ste očekivali da vas neko pozove? Svakako, to je vrlo odjeknulo i taj naslov je izuzetno privlačan. Prosto nemoguće je da ne primetite tako nešto. Da li ste očekivali da će vam se možda neko javiti? Pa nisam. Nisam, obzirom da znam kakva je situacija u gradu. Ovo i nisam očekivala da će mi bilo ko kontaktirati. Dobro, šta kažete onda, prosto kakva su očekivanja, šta može da se dogodi dalje sa školom plivanja, da li može da se desi, zato što su opet iz uprave vrlo jasni i striktni, čak i da niste aplicirali za taj konkurs. Kakav je onda vaš odgovor? Kako može da se reši ta situacija? Pa ja ne znam, ja ću na sve načine se truditi da otvorim tu školicu jer zaista ima ljudi koji bi želeli da deca njihova treniraju kod nas. Gledaću na bilo koji način koji je častan naravno i da kažem koji meni priliči da se izborim da deca imaju najbolje uslove. Sad, šta će to da podrazumeva? Meni nije ni bio cilj da ovo odjekne toliko u javnosti. Znači ja sam se tu za svoje pratioce bloga njima sam se, da kažem, požalila, odnosno ispričala im zbog čega se odričem, ali to
ne znam šta će biti zaista. To ništa ne zavisi od mene. Šta mislite, da li proslavljeni sportista, nosilac medalja, prosto ima obavezu da se odredi prema nekakvim društveno-političkim pojavama, pa evo i u vašem slučaju? Pa iz iskustva vidim da ukoliko se... ukoliko se ne prikloniš nekome, nećeš dobiti ništa. Ili ćeš dobiti znatno manje nego što zaslužuješ. I verujem da svi sportisti na neki način vide da su uslovljeni nekom podrškom. Tako da mora da se sport ogradi od politike i prosto u svim zemljama sport savršeno funkcioniše, pa bi trebalo i u ovoj zemlji. Dobro, ali vi ste bili član Demokratske stranke. Jeste, ja sam iz svojih koraka i rekla da svim svojim kolegama sportistima da iz mojih koraka nauče nešto i da se uopšte ne upliću u politiku. Ono što je na blogu također odjeknulo, to je da ste otvoreno ispričali o sopstvenoj bolesti. Upravo je i to dokaz koliko može da utiče reč javne ličnosti, da se podigne svest o tome. Šta mislite, koliko je značajna nekome ko se bori u istoj borbi? Pa izuzetno je značajna. Ja bih volela da sam imala nekoga da ispriča svoje iskustvo, da kažem, u borbi sa ovom bolesti, jer kada se čovek bori sa nečim o čemu ne zna ništa, mnogo je teško. I kada neko ne vidi nekoga koji se uspešno izborio sa tim, opet je teško. Tako da svi oni koji boluju od nekih autoimunih bolesti, evo neka pogledaju mene. Ja sam pre 2 godine bila skoro nepokretna, sada sam nasmijana i mogu da se bavim svojom decom. To je divno. Point je da nastavljate život dalje sa terapijom i aktivnosti i bez stresa, jel? Jeste, bez stresa. Hvala najljepše što ste gostovali u Novom danu. Nadam se da smo razjasnili neke stvari i da će se nešto pokrenuti. Hvala još jednom. Veliko mi je zadovoljstvo bilo. Nađa Higl, nekadašnja svetska prvakinja, dobitnica zlatne medalje, bila je gošća Novog dana.